Ovde pronalazi mir Zorka Stevanović iz Zaječara. Kada je pre 10 godina primila vest od lekara da ima karcinom dojke, nije se predala. Završila je sve neophodne terapije i prepustila se životu bez stresa. Ja nisam pala u depresiju, to je mnogo bitno, mnogo bitno. Treba prihvatiti razumno sve što se čoveku desi. Ja sam to, pa dobro, ako ostanem, ostanem, ako ne, neću da budem ni prva ni zadnja, samo nek su sva deca živa i zdrava, pa i moja. Samo to sam uvek pričala. U svom ateljeu slika uljenim bojama, a među motivima su brojni manastiri, crkve i najlepši predeli Timočke krajine. Prva mi je ona Romulijana. Naslikam je, bila sam jako, jako zadovoljna i onda počnem šta mi se sviđa. Ja volim prirodu da radim. Gde idemo, ako šetamo ili putujemo negde, ja uvek sam nosila fotoaparat. I šta mi se sviđa, ja fotografišem taj predeo, dođem ovde, napravim fotografiju. Kada završi novi rat, tada u pomoć priskače njen suprug, koji je ujedno i najveća podrška. Jedino što mogu ovako amaterski neki ramčić napravim, običan onaj ram od letvica, na koji razvučem platno i skeftam onom heftalicom i onda je ostalo njen posao, znači impregniše, maže boje i tako. E sad napravim i poneki završni ram, kao što ste na samim slikama videli, od gotovih lajsni koje prave i drugi proizvođač. U dnevnom boravku Stevanovića prava mala galerija sa mnoštvom slika koje su nastale poslednjih nekoliko godina. Toliko i možda više je otišlo. Kod dece moje ima dosta, onda ako nekom trebam da se nešto odužim i tako, ja, ako ne može parama normalno, ja uhvatim sliku i poklonim. A to je jako lep poklon po meni. Deo sebe poklonim, malte ne. Zorka ima još jedan hobi u letnjem periodu, tada pravi sapune sa kozijim mlekom, jer nakon obolenja ona i cela njena porodica koristi isključivo prirodne proizvode za higijenu.